Evo ga, žuti junior na štartu. I iza njega Neven Kozarić. I sada Neven. Pratnja je spremna. Mapa 2. Idemo. I to je to. Prvi zastoj. Neven, ko su tona tu? Ima izgleda chicken desno. A vidim da je lik desno otišao. Lik je otišao desno. Viš, otišao je lik desno, Neven. I sad se polako vraća. Čekaj dok se makne lik.
Neven, ajde! Ne, tu! Možeš lijevo kod ovog motora, lijevo sam vidio da idu. Ajde. Možeš lijevo, cik cak. Zajebano ovo malo, a? Prosim, da zezno, mislim da je tu. Hoću samo prosim. Nemam di proći. O, Sip! Čekaj da se Neven makne, čekaj! Čekaj! Ima nas još! Evo sad će se Neven maknut. Ne! Ne, da vodu gubi, ima Karlo. Opet voda. Samo Neven da se makne. A Neven je na sred staze. Druga. Ajde Neven! Ajde, samo vaši motor. Neven zacvikao je baš. Desno makne, možemo proći desno. Ajde Neven, makni se! Stiga! Jale, pa gor! Ajde Neven! Si me možda ulovio? Oj, da vidimo boju kasnije. Ovo nije. Nije. Možda i nisam. Nisi. Baš sam prošao lijepo. Vrati nazad. A ja, dobro, dobro. Još jedna iza. Ne, napred. Ne, nisi. Onda to sam ja. Dobro. Evo vezi.
Dečki, 5 eura ispeljavanja ako neko treba. Gle, tu ti imaš chicken. Čuješ? Skvarna. Tu imaš chicken. Ja, no, sad je upravo. Ajde. Čekaj, čekaj. Čekaj se ovim. Čekaj. Aj pali. Evo ćeš moći tu. Možda ti ja speljam. Dobro, možemo. Ajde, ajde. Hvala, pa ajde. Tamo, tamo! Daj slikaj Nevena sad. Ovog u plavo žutom. Sad će neka izvest tu 100%. Gasa, gasa, gasa! Gasa! Dobro! Siđi, siđi! Tu idemo na chicken! Evo ga, možeš tu! Sad se bliži meni, evo. Ha? Sad sam drugom išao, s prvom nema. Ajde, hoću dahnut malo. Pa ne, ide, ajde. Ajde. Ide, ide, prošli su svi tuda. Ajde. Ajde, ajde. Ajde, opa, op, gas, gas.
sam. Ajde. Ajde, ajde. Ajde. A vozi. Ajde, Neven, trka je. Može ja s vama? Može. Dapače, ajde, idemo svi skupa. Kamenje je tek s druge strane Brinja, jebote. Čekaj da se razgrnu. Ajde, ajde. Neven, druga do Isusa i gas. Ha? Hoće idem ja prvi. Ajde idem ja prvi pa ću te lakše povući odozgor, ha? Ne bo ovo Neven prošao. Ovo je bolje bilo u prvoj traktorirati. Neven! Prva! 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 Da!
A jebi ga. Hoćeš da ja? Ajde. Nemaš kud baš. Odi cik cak. Ha? Mazi, ja za prvu. Ajde, odi polako gore. 100% ide. Odi pješke polako, ajde. Pomogi. 100% ti ide druga. Vidit ćemo. Ajde, Neven, trkaj jebote, ajde. Ja, kaj si očekivo? Pa voziš se. Ovaj je gotov. Taj ne prolazi to. Ko? Daj mu reci da drugu odvrne do kraja jebate, ide bez gasa gore. Ajmo, Neven. Jebote, znali smo da će peckat malo, ajde. Ne mogu. A? 2 kilometra jebote tek. A? Daj skini majicu, ajde pa idemo dalje. Ne, nisam. A? Nisam kola kao tja. Ajde, olakšat će se. Curi mi znaju. A jebeo mater, Neven, trka je jebote. Nisi se dobro pripremio. Skini to sve sa sebe i idemo gas dalje. Daj. Nismo ni krenuli. Pa da, zato ne znam kaj kukaš. Ajde. Ajde. Ja ne mogu. Ne mogu sebi reći.
Hajde onda na ovakvim bregovima nemoj se mučiti. Budem ja rješavao. Znači ono kamenje kaj si vidio, 100 puta duže i 100 puta gore tamo. Ajde idemo redom, aj pa dokle dođemo, nije bitno. Samo nemoj kukat. Ne mogu se dozvoliti da odem u crveno, onda mi jako puno treba. Ovak sada samo stanem i A di si sad stao u crvenom? Tu kad si... Onaj prvi brijeg od onda. Ne, sad si se ucrvenio tu kad si pješke išao gore, ne? Sad sam sikao. Buš išao po frenda dole. Jel je naprijed još gore? Ne znam, gledaj, nisam bio. Ja mislim da znaš, ali neće niš reći. Ne znam. Znam da tam kad pređemo autoput, da tam počinje drama. Da, to znam sigurno, ovo je kao ovo, lagano, ne? A viš da ovo sve za bronz namijenjeno. Ajde. Da idem ja ispred. Kaj je bilo? Ništa, okej. Si ti stao ili svi stoje? Ne, samo daj. Ajde, Neven. Može tu. Ne mogu. Neven, makni se, Neven! Ne može ovo popeti, možemo tu popeti, ćemo nas provesti. Aha, imaš chicken, a?
Da, za takve situacije. Ajde, ne, ja ću popenjati, ali Nevena pusti. Ivane! I stani na tambu checkpoint. Ah. Dobro. Aha, tu je put, a? A? Dobro, dobro. Super, super, bravo, bravo. Čekaj, Daniel, pričekaj ga. Neven! Ideš s Danielom po čikenu! Ajde! Chicken line ćemo tu. This chicken line. Ante! Makni se! Di ćeš ti? Wrong way. Wrong way. No problem. Evo me. A svima se skliže.
O jebate, pa to je strmo. Žuti, kak bi ovo bilo da je mokre? Zacvikat ću tu. Pauza. Zgublja. Jebi ga. Evo to, udvario sam tu gdje sam roknuo, valjda. Kak da sad gore dođe? Popni na ovaj. Ne vem, to je sad... Probaj ako možeš gore, tu sam gore. A nema naočala. Evo ima lampa od Husqvarne. Ne vem, mogu, ali onda neću više stajat moći. To je sad, ja se na Goli Brijeg penjem. Desno? Ha? Ne mogu. Ba. Koga? Tak sam za faksu desno. A da, ali dobro možeš tu, a ne možeš. Tu se vrati odmah nazad.
Vrati se odmah nazad na stazu. Vrati se. Ne mogu ja se popest na motor. S ove strane. Tebe ništa jebe to kamenje. Pa niš, Neven, pa niš. Pa mene to baci. A bacate kad sjediš. Nisi mekan, kuješ, sav si stvrci, boli te sve, ne mreš više, ne? Ajmo. Ajde, bar do checkpointa 1. To smo prošli. Ne, Jesam, udario me. pa di je bio? Pa tu di si ti otišao ravno, a ja na chicken. Aha. Pa kaj da sam išao ravno ne bi našao checkpoint 1. Okoli Sarić ti je checkpoint 1. Aha. Hajmo onda do 2. Dobar dan. Ja sam s Nevenom. Neven gine. Čekaj, je li zadnje? Neven, ja mislim da je zadnji, da. Ne, ima još dvojica, onaj debeli je iza nas. Oni nisu popenjali tam jedan.
Ajde. Prva i koliko ide, Neven. Tu se nemoj ustartarit. Sada si vježbao u lakom potoku, bi ti to bilo lako. Da. Ima jedna štengica tu mala. Gas, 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 gas. Hardić. Ajde! Ajde, Neven! Ha? Koliko mi to pojelo snage. Da popijemo Red Bull. A ne znam, Neven, jevo.
E? Ha? Ne, tu se ide. Stojim pokraj oznake. Dole u rupu. Ja sam BB, BB, šta bez broja. Bez broja, dobro. Ajde, Ne mogu. Zapinje. ajde, ajde. Drži. Ajde. Se probudio, ovo je tempo koji se traži. Tempo šampiona.
Razradio si se. Tutta forza! Ovaj hel je puno energičniji. Ajde. Evo čekaj, malo veliki puno. Ovo je sad super dionica bila. Ajde, puna druga, treća. Kaj će sad? Opa! Opa! Si se ubio? Srećom imam ovaj štitnik, a udario sam baš u drvo. Ne, udario si u kamen. Kamen, još gore. Pogledaj za sebe. Je, vidio sam. Snimljeno je. Jebate, nije još moj malo falilo brže. Još kažem kaj bu sad i prošao je i kurac. Dobro se nisi ubio. A malo sam se udario. Nema veze, idemo dalje. Češ moći? Jebeno sam pao na kamen. Udario sam se već. Nisam ovo imao. Tu si s kičmom odvalio u ovo, znaš kaj? Sorry tu. Da, s nečim. Ja, tam sam pogodio u ovaj kurac. Onu granu. Jebo, trebamo ga prema gore dići. Ajmo, Neven. 3, 4, čekaj. Ajde, 3, 4, ho! To. Kako je uspio tako već? Presporo. Ajde, ima se ovdje da baš živi. Ajde, drži ga da ti prednji kotač namontiram. Drži ga. Još jednom. Evo, 3, 4, Presporo. Jebeno presporo. Sve presporo ideš. Ajde.
se razradio i sad ide kao kuga. Moram se samo držati za to. Ajde. Evo, nemoj stati, evo te. Aha. Malo je. Boga mi je provalio. Ajde. Čekaj, nema. Uvijek malo moram samo stati. Da mogu... Baš mora po kamenu biti. Evakuacija. I to je to. Doviđenja. Ajde. Kak da prođemo?
Tu dole ispod nas 50 metara je cesta. Samo kaj se mi sad uz nju vozimo, ne? Ajde, ajde, ide to. Nemoj past, nego vozi. Ajmo, ajmo. Kamen kad propadne.
Nekad je lakše, još neka idemo, ali onda... Čovječe, vrtimo se u krug sad. Znači zadnjih 2 km vraćamo se sad gdje smo bili. Čovjek tu zaleti ovo kamenje. Neko gledalo je. Ti mater. Trebalo bi se zaletiti u to, ali to je... Nema šanse ga. Ma to prođeš koji spičke. Kopa ti je već zakopana tu. Ma da. Jebena sekcija. Jebena sekcija. Kako koza osvaja. Ideš ko koza. Ali malo si možda, gledaj, ja ću to ovak riješit, ne men. Znači, nisam trepnuo. Neko je to presjekao, pa si idemo trak. Ovo je već malo kompliciranije. Tražit će malo nošenja. Evo ga. Ali ide dalje. A la Erzberg.
odlična sekcija, odlična. Ajde. Bolje ti je desno. Ma. Odi tu desno rađe. Bolje je, da, puno bolje. Sad, ajde. Opa, ajde. Ide. To. Odlično. Najbolju moguću putanju si uzeo. Najbolju putanju. Samo moraš ovo isposlovat. Ne mogu više drugi kako voli. Guba sekcija. Kaj? Ruka me boli. Aj povući ću te malo. Može? Kako mi stavim nogu ispred. Ajde. Ide. Nije bosi pas. Onda sam pao do ovo. Ovo je čisti trajal, jebote. Kad ovo vidi. Isus ti mater. Kaj je to? A ide to, a? Ide? Ide, ne ide? Ide ravno, lakše. Režemo stazu kako znamo i umijemo. Idemo. Znam kaj je ovo, neće ti se dopast. Tam gore moramo izaći van. Ima tu pomoć. Ja idem probat. Tu je Mario prošle godine se je sipalo. A to je tam, ovo tu, tam je izlaz Miša. Da, ono je izlaz. Idem ja vidit pa ću ti javit. Ak ti 2 put potrubim, odi. Ak ti dugo potrubim, traži drugi put.
Odi tu ravno! Odi okolo, nemoj ići nutra. Grdo. Ta cesta koju smo presjekli. Da i ne imamo bez veze u planinu jebote. Moguće je da bi trebalo se vratiti, da. Sad idemo natrag i gore. Idemo na ovaj makadamić kad smo presjekli lijevo, upravo si. Ovo mi je utrnuto totalno. Ha. Ne mogu dignuti ruku. Kako te boli. Ajmo nazad. To. Nije, viš da se moraš proći kroz Brinje. Ne, to ti je možda povrat čak. To je povrat, sada smo otišli, napravili bi još 2 km i vratili bi se nazad. Ne, pa možda moraš gore i... Aha, miš da smo sad tu 40 km presjekli. Može i to biti. Može i to biti, nije isključeno. Jel ovo okej? Da, ajde. Vidit ćemo sad na dnu da li vodi dalje ili ide na cilj.
Još ćemo prvi doći sad na kraju. Neven! Jel prošao lik sa šerkom? Kako? Ne. Evo ga. Jel on zadnji, nema više? Je, on je zadnji, da. Ne budite. Ok. Ali skratili smo 20 km. Ovi moraš i mu doli skrati još neko. Idemo dalje. Ne znam koliko imamo 2 checkpointa. Ha, Koliko sad? da stignemo još malo. Dečke, sada jebena je. Jebena je, da. Ja da vam dugo nema rekao da nećete možda ostali u... Jel benzina imate? Ma benzina, pa pol tanka. Gle. Ha? Ne, slonio sam i ovako. Reće se neki povrijed, na kraju sam snaga. Znači to više niko nema, a? A ne, ja ne znam. Jer smo mi skratili za 3 checkpointa, tako da može biti da je neko još. Ali 243 kaže, mene su zvali i kaže zadnji je. Ali 243 je prošao prije 10 već, vi ste iza.
Neven je odustao, otišao u boks. Sad ću ja probat malo svojim tempom da vidim kako bi bilo za iduću godinu. Dobro da nije išlo jebote.
Ove, čekaj. Teren, Svu si prošao. staza je super. Nije, on je ovako. Jesi vidio Žniko? Gle, ali Neven i ja smo ti... Neven je na... Da, mi smo ti sa 6 se na 9 stvorili ili na 10. Znači nismo otišli ono, prerezali smo kuš, tako da ne znam da li je neko još Neven je riješen. Da. Ali teren stari me ko da ga je Sotona radio je. Znači ovo kamenje, Isus, nema mira 5 sekundi. Papire. Cijelo vrijeme... A jebi ga, takav je teren, ali staza je jebena. Onaj prvi dio di se ide, ali da je mokro... Ne znam kaj bi bilo da je mokro. Ante, vidimo se dole, daj gajbu sam donesu da popijemo pivu jednu.